policija! Otvaraj! Čujte ovo dobro sada svi! Štipnu me, patka, poljubi me cura slatka, umjesec, pa doh, oh mene, oh, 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 oh. Svakog petka tačno u petak, a svakog petka tačno u ponoć emisija Debuksov knjige. Ovog puta ću pričat o benzinu i o autima. Dragi, prošlo je ledana, čovječe, evo nas. A nije ni čudo, bio je ledeni talas. Gdje ste, slušalci, najmiliji na svijet? Na panas je ledeni talas bio. Crveni meteoalar mi snimamo. Pazi, Gorane, pazi, crveni meteoalar su javili da će da je upaljen, mora da je upaljen. Jesko, to su upali i svijetli kod durmitora. Pa ja sam ne gleda. Stvarno se slovoće na tačno vidi. Zajebano. Bilo je jako hladno, dragi slušalci. Nino, prekideo je slušalice. Evo, tebe prekideo slušalice. Evo, novu godinu smo počeli. Pa dok čovječe na stepenice, ja znam da bi slušalcima bilo milo da mi se nije ništa desilo. I nije se desilo, srećo. Nije se desilo, čekaj, evo ne valja ništa. Srećo, on strašan ima refleks. Evo me. To je dobro. Evo me. Zadovoljno se. 1, 2, mene ovo ne radi. Ja nisam bio uopšte. Kakve su slušalice izgorele, moram opet ovo reći. Ovo prekideju kablo, evo se neko igra Darko ili neko kad vodi emisiju s igra svojim kablovima. Od nervoze je zamotao. E, da, vidio, ovdje prekide. Zamotao ovaj kabel oko ruke. E, pa što je ovo majko, ono, ajde radit ću, veliki sam profesionalac, znam posao. Ja ću radit, mi smo isto kao profesionalni futboleri, to sad kiša da pada mi moram da radim. Pa evo, mislim, nisu ni sad neki idealni uslovi da se dođe i da se radi emisija, ali prošlu nedjelju stvarno nismo mogli, ono je bio praznik i to je to. Dragi slušalci, sretna vam nova godina i sve ovo što ide poslije toga, da ste mi dravi, veseli i da izdržite. Najvažnije je izdržati ovu godinu. Do 2018. Jer Duško Marković će poći 2018. u mart, jer je pojaka ljude, vidiš li kako je krenuo? Krenuo je ofanzivno. Ovo je stvarno treba da je ozbiljan čovjek, treba da promijeni ime u Duško, u Dušan, jer je neozbiljan Duško, Duško Marković je neozbiljno za jednu državu, stvarno. Može da bude pjevač ili vozač Formule 1, ali premijer nikako, razumiješ? Jes, to je tačno. Dušan Marković, hoćemo tako da ga zove. Dušan, pa treba da se Dušan Marković. Može, to li je. Junior, Dušan, Junior. Počeo je sve da diže, znači 16 centi je poskupio gori. 16% je gori u poskupio. Za jedan dan, znači nije to iz nekolika puta, pa da rečeš ono da ljudi... A što će predvajati tu, da se ja... A nije, nego samo ti rečeš nešto. Pa to je korektno, to je stvarno korektno. On je odlučio pola godine da se ne poskupljuje gorivo, nego odmah da digne maksimalnu cijenu koliko je mislio za pogodinu. Ali mogu li ja da mu rečem, Dušane, tako bi i ja umio. Znači tako vodi državu, umijem i ja. Kad mi nešto fali i podigni cijenu ovoga, ono ćemo propanuti, jel da? Ne možemo, ne možemo propanuti, kako ćemo propanuti, kako ćemo propanuti. Znači, 3 mjeseca, ne znam koliko je vremena prošlo od kada je postao premijer. Od kada je dobio otkaz. Od kada je dobio otkaz, tamo pa je dobio ovaj prijem ovam. Ja... A to ga Milo uči, jedan Milo ga pogrešno uči, da svi ljudi reču viš kako je Milo bio. Milo i Sjenke odi. Milo ga uči pogrešno i Sjenke. Milo, stvarno. Zove ga uveče. Evo, ja ću do Mila Đukanovića da ga zamolim da me primi, da porazgovaramo o trenutnoj situaciji u Crnoj Gori, jer ovo je stvarno do te mere opasno i loše. Da narod ne može da izdrži ovo. Ali Milo više nema, ne radi ne Milo. Ne pitati se ovo. Znači, evo ja pozivam njega, pa iako se ne pita, na jedan razgovor konstruktivan da ti objasnim. Pa gdje na televiziju? Na televiziji duel. Bilo koje, ne mora. Kod one žene što vodi onu emisiju, ona taj, žena te što postavlja pitanje kada je... Ali znam da su ljudi malumni. Hoćeš na Pink kod onoga Mandića, biš li Mandića? Kod Andrije Mandića, na Pink. Ima li Andrije Mandića, mislju na Pink? Ima jedan drugi Mandić, vodi strašno... A to je vjerojatno iz... A Brano Mandić, znam ja, sam mislio da on uvijek ti piše. Ne, nego radi na vijesti. Radi na prvu televiziju. Viš koliko ima Mandića koji su se probili u javni život. E, vodi ovo emisiju, odlična emisija. A ne, ono je Vuk Mandušić. Bije Milo gost kod njega. Gorski vijenac. Iz Rešetaga je pitanje. Reci mi samo ovaj moment da završimo. Pojavilo se emisije prije 3-4 emisije kad smo radili pitanje o Njegošu i o Danu. Šerbo Rastoder i... Dan urođenja Njegoša. Da bude kao neki dan kulture, radne kulture. I što se desilo, što su... Polemika je, velika polemika. Polemika se još uvijek vodi, ali stišava se, bura... Ne stišava, jedan, vidiš da pišu, napadaju... Vidio sam da je gospodin Šerbrastoder isto pričao da ne treba to, sve, gospodine Šerbrastoder, ti nemaš pojma ili vi nemate pojma... Vi, oni nemaju pojma.
A dobro, Gaja, svi vide je to različito. Je li se ikad osjetio, učitao to je halabuci, da pita Njegoša što misli? Niko. Ali nisu upravo što rastežu Njegoša na sredstvu. Nisu upravo, puštite ga nemeđe. Nisu upravo, jer je rekao za Turke, ovo to su ljudi pričali u drame, ljudi. To je komad, to je dramski, to nije ono klasična drama, ali eto. A je dramski komad. A pa dobro, nije baš klasični, ali to nema veze. Znači, to su pričali Crnogorci u dramu, isto kao što su Turci nešto drugo pričali. Hoće zreba. Drugo, to je vrijeme bilo, to je obrambeni... Rat, razumijete. Ma ne pričaš evo to ono da su vi, da ga vi vole Karadžić i Mlapa, da ćemo sad što ga vole i Mladić i Karadžić. Što sada radimo? Volim znači, ga ja. Znači, se branio se narod koji je bio tu, branio se od nečega. Što mi je sa njim slušalicama? Ja ne morao da da tome... Ne radite slušalice, pusti. Ma kakve te maze, to su dupoče. On je normalan čovjek i fenomenalan, on je fenomenalan čovjek, ja ga znam lično. Njegoša. Ti znaš da ga... A gdje on sad, kako podnosi ovo? On je sad u Italiju. Gore u Italiju, ali ne živi se, kaže, dobro, ni u Sjevernoj Italiji, zamislite. Bili su ljudi, su komunicirali s njima i što prezivaju duhove. Znači, puštite nas, brate, da mi razmišljamo svojom glavom, ne možete nadi govoriti, je li neko pametan, je li neko dobar ili loš. Ma da, to će se izglasat, gaj. Pa daj, puštite me, treba nepovjerenje njegov što će mene da reče Šerbo Resto Dirlo, to me ne zanimaš me uopšte, čovječe. Znači, uopšte me ne zanimaš. Ne zanima, kako? Ko si ti? A što ćeš gaja, što da radim? Ne, nego, znači, ti ako se baviš, time čime se baviš, čime se ti baviš? Ja, evo, sad vodim trenutno emisiju. Evo, vodiš trenutno emisiju. I sad neko da dođe da ti kaže, loše vodiš emisiju, pa izvoli, brate, prijatno. Izvoli, šedi vodi. Izvoli, brate. Izvoli, šedi vodi emisiju. Zahvala je otvoreno. Evo, sad svako ko misli da može bolje od nas, evo, neka dođe, neka vodi emisiju. Tako je. Naravite, sve nekakvi pametni ljudi u Crnoj Gori do te mere. Moguće ovo da sam izvodi i da sam stavio iz Kruže Šerbu. Možeš li napisati bolje gosti, ja sam dobro ga vidim. Neka dođe, vodi emisiju. Možeš voditi emisiju, dođi izvodi. Pušti nas. Uvali mi neko pokvarene slušalice, evo uzijek sad zdrave. Ja sad sam zdrave, sad ću je pati. Ajde, makni se sa slušalice. Neka slomih, brate, to. Nije, ovo su iste pokvarene. Daj mi vidim, to sam bačio zdrave. Dalje, što je bilo dalje? Ti si normalan čovjek. Ti si bačio normalne čovjeke. Ajde, skinite, stavite normalne. Ali sad su proradile ove u strahu da ću ih bačiti. Što se još desilo? Znači, ovo je bilo prije nove godine i nije se završilo kako smo mi mislili da treba. Nije Njegoš da ima ikakvu komunikaciju, znači bilo s kim od vas koji ste u opoziciju, koji ste na vlasti. Maknite se, budale jedne više. Dalje, poskupilo je gorivo, Dušan je diga sve cijene goriva. Jeste, poskupilo je gorivo, manje se ne vozi. Manje se ne vozi. Ko je ona? Znači isto se vozi. Vozi se isto ili više. Vozi se isto ili više. Tako je, pa dobro. Manje se ne vozi. Koliko ti možeš, popaj, bile su prepune ove pumpe, tu noć kad je... Ti nije si to. Nije si. Ali kad su poskupili gorivo, bile su prepune pumpe. Nije se ja to. Nije si to. A reci mi ovo. Obraza ti, koliko si najviše goriva usuo u karijeri? A ja stalno punim, sad ti reći. Koliko možeš da zaradiš na pur? Ti si bogataš. Evo, gledaj. Gledam kako se situacija, po tome možeš da vidiš kako loša narod živi. Što ja punim pun rezervoar? Koliko ti možeš da uštediš na pun rezervoar goriva? Znači to je 40 ili 50 litara, to je 8 eura, ja? Jes. 8 eura možeš... I to možeš... samo jednom, kada puniš tada preko jedno. Skupljenje. A treba ti da napuniš 50 litara, treba da daš 50 eura prije toga, jel' tako? Jes. Da pođeš 50 eura na pun. Tako je. Jel' tačno? Tako je, moj dobri gaj, strašno govorim. Viš kako govorim, čovječ. A ovima su funkcionerima na čas puštili 8% plat. Plat? I sad po 2000 primi. Koliko prima premijer? Ne znam, ja mislim oko 2000. Vidio sam tamo, dosta njih po 2000 prima. Po 2000 primaju plat? Onome su pomagali, jedan Migo Stijepović je pomagao onoga Fabrisa, onoga tamo u banku. A dobro, to je pitanje sad što je tu stvar. Nije pitanje, piše tamo. Pa ja sam htio to da pozdravim. Molio je čovjek zbog lošeg materijalnog stanja, ono što je neki ljudi, da im se pomogne. I Migo je, što je Migo kriv, ako ti mene sad pitaš da ti pomogne, ja ću ti pomoć. Oni su ga pitali, znaš što je tu kvaka, oni su ga pitali, on je napravio, napisao neku knjigu da se izda knjiga, kupio je pare. Ma kakva knjiga, nemoj me zajebat. I onda je, i oni su to opravdali tako, malo su nevješto opravdali te pare koje su dali njemu. Što će ono me dati, ima 5-6.000 eura mjesečno, nemoj me zajebat, 500 eura. Treba da mu se da. Ti znaš da nekad... Treba da kupiš drva, neka namještaj. Njemu je jednostavno falilo sredstava. Falilo mu je sredstava i moraju tom trenutku da ih ima. I ja to podržavam. Ako neko nekome pomaže, ja to volim. I ja, brate. Pa nisam ja bio protiv Fabrisa ovdje.
Nisam ja rekao ništa strašno, nego mi samo... 50 eura, a što je dugo 50 eura? Ništa, on je to potrebno, pojede to za dan. Znači, on je pošla i izio je to za par ljudi. Pazi, Migo je doša, ti je poveći rekao, meo ti 5-6 hiljada eura. A ja pisa ću ti 5. Fabris je rekao, to je mene, baš smiješno. Ja to potrošim za 300 eura. Nego mi daje 500 eura. No, mi daje 500 eura. To je rekao, imaš jednu... Ili Fabris ga je zvao poslije što pošto mu platio, alo, ili moguće da si mu platio samo 500 eura. Čovjek više vrijedi manje nego više. Kako, čovjek više vrijedi manje nego više? Da, više cijeni. Ali kako oni ne sakriju ove papire? Čudi me da je Migo ostavio pisani trag i Fabris. To nije zapalio to? Normalno to treba naložiti. Reče ovima, nemoj mu to da ide preko računa, no ponesi jednu crvenu paru od 500 eura, ponesi kod Fabrisa u banku i daj mu je. Razumiješ? Na ruke. Daj mu ovo na ruke. Pa ima li još to, ti si to sad zapratio kao... To je ta kao... pomoć je uzburkala javnost. To je malo uzburkala javnost. To je uzburkala javnost, jer stvarno je čudno čovjek koji prima 5000 eura mjesečno da traži pomoć, makar i za knjigu. Što god oni napisali. Znači da mu daje država 500 eura, a nema pepela na mu da... Pazi, radi se o tome što, pazi, oni... Jer ova ima više ovo para na održa. On razmišlja, Fabris razmišlja ovako, više, šta... Ja sam ih pojaka, ja sam ih pojaka. Ne, napisao sam knjigu, razumiješ? Ja imam te pare da je štampam, ali pa mi mnogo mi je. Ali sam Smigom dobro. Ne, nego ipak mi je mnogo dodajem. A čekaj, pitanje je sljedeće. 10.000 eura za štampanje knjige. Postavljate? Ajde da pokupim te pare, lako ću ih kupiti. Ali se postavlja sljedeće pitanje, jer ta knjiga džabe. Sad, kad hoćeš tu knjigu da nabaviš, dobija li se ona džabe? To je pitanje, ja ne znam čemu. Jer Fabris ne bi trebala prodaja koja je dobio 500 eura. A nego... Ne znam, brate, da li uštampani su mu drugi. Dobro, to je dobra možda knjige, čovjek to piše. To je dobar papir. To je za štampanje samo. Da, misliš njegov autorski rad. Pa njegov autorski rad se mora na neki način naplatiti. A dobro, to je tačno, ali ne može on knjigu prodati. Ne, ali je može cijeniti. Ne može, jer taj papir je državan. 2 eura za takvu knjigu nije. Može mi reći, koja je tvoja voda, ti piješ i moju voda. Pa neka pije. Koja je tvoja voda? Ovo je moja voda koja mi je u ruci. Odnosno trenutno. Koja je ovo voda? Tvoje vode. Nije li ti piješ već po ure, a nisi ništa popio? Ne pije, sad sam je usuo ponovo tu. On pije 2-3 puta. Ti si popio moju vodu. Puštite mi, dragi slušalce, da uživaju. Oni sad imaju to stanje, ponoć je prošla, ide vikend, hoće malo da se opušti. Treba da budete zanimljivi, a ne tako dosadni. Izabran je da čestitamo onome ludaku. Kome? Trump je jedan polovni ludak. A je li dobio? Dobio je na izbore. Bila je ona Hillary Clinton tamo na tu proslavu, lijepa je ta žurka bila. Što je govorio, što je rekao Trump? Lijepo je govorio da će vratiti prava radnicima da se vraća... Je li pominjao Crnu Goru? Nije pominjao, ali bio je Filip Ujanović tamo. Znaš je li bio Filip tamo? Ne znam, nije bio je ovamo prema predaja. Neđe je Filip bio južne Emirate, nešto nema pojma. Znači, ti potezi, to treba gledat. Ono je stvarno, ja uživa, samo da je kratko ono. Jeste li gledali, pošto je primopredaja bila... A vidio sam, ali ja nisam vidio... Pružio je obje ruke, ispružio potpuno, ovaj mu je da zastavu, onda on ufatio zastavu, okrenuo se iz bibala, znači dođe iz kičme s rukama... Vidio sam ga prvi, da, jer je trebao da takne ono vijenac, da ga malo popravi. Tako ga je popravlja, da je to... Kao da stavljaš one... Na fizikalnu mora, sigurno mora na fizikalnu. A mora dvije na fizikalnu, ali isto kada papuče stavljaš ispred vrata, tako je to postavljeno. Treba poskitno da postoji koreografa. Ne, loše se kreće. Ali... Nema pokreće. Filipe, sana si presmiješan. Ne, loše, pa ja... Baš se smije kad gleda to. On dvokorak, pa ovo sa zastavom je remek-djelo. Znači, ispružuje ruke, potpuno, i što ne mu daje zastavu, i onda on se okrenuo... Udara ga zastavu u glavu. Ne, on se okrenuo da da ume drugome zastavu. Odlično, baš sam zadovoljno. I onda pada zastava. Ne pada zastava, nikad crnogorska zastava. Nemo se pada, ne pada, nikad njemu zastava. Filipi kak luzo. Ne, Filipu, nikad zastavica ne pada. Pozva je Milo Zukarnaća, eto i to je novo. Pozva ga je da bude prešetnik. A on ga je pozvao preko... Nije ga pozvao, nego ga mu je naredio. Jes, rekao je da ga pozvao. Jer Filip kao predsjednik države ima pravo da mu naredi da bude predsjednik države. Ima, ima, i to je tako. Ali neće Milo to prihvatiti. Hoće narediti. Milo je politike preko glave. Nema šanse Milo da se vrati. Država ga traži. Ba znam, jeste, potrebnije sad nego ikad. Jer ovo sve s demokratskim frontom i s Rusima i to... Što se sad čini... Pa evo, stvarno ne znam što se izdešavalo ni sa ovim... Nisanom. Ovo firma, tako zvanim državnim ili državnim udarom. Ništa se još ne dešava. Što je bilo? Evo ja sad pitam Katnića s kim sam dobro, jako se ne znamo. Jako ste u neku svađu. Jako smo u neku svađu. O čemu se radi? Dokle se stiglo, ima li neko da kaže? Metak je slagao, bio i se sklasio. Znači, evo ide vrijeme, treba neko nešto da objasni.
Ništa se za sad trenutno ništa ne znam. Zavisi ti kad govoriš nešto, a nije ni počela istraga o tome. A sad kad je već počela istraga o tome, ne govori se ništa. Znači, izađi, brate, i kaži o čemu se radi. Ja ne znam ništa o tome, pa kako ću izaći, gaj. Ima lijepo ovu državu da radi i posao na kuku potreba. Barem od vas koji ste na vrhu. Pričaš i mene to. Aj, brate, smo li mi svi u Crnu Goru džukele? Pričaš i mene to, gaj. Pričam tebe to. Pa ne mogu, ja ne znam, to je Katić vodio i ona je Stanković, a pojma nema, ja sam želio kući. Ma ne, ja i dalje vjerujem da je to bilo. Ja bi tebe rekla. Aj, brate, treba nešto više da znam. O čemu se radi? Ali preži da ne znam. Ima li vas neko da radi oko toga? Ne znam, gaj. Da, javite više. Ne znam što je, gaj. U startu ste javili, treba sad da javite posle 2 mjeseca. Nije sam ja, nego on. Ja se ti možda rekaš da sam njega čuo telefonom. Nije sam ti ja javlja. Ti ne padaš po trudu. To kad mi trebaš, ima veze s tim. Nemojte misliti da u Crnu Goru žive sve budale. A ja nemam resursa, gaj. I normalni ljudi, ima možda 3% normalni. Ja nemam resursa, gaj. Što pocijenujete ljude koji žive u... Pazi, nemam snagu da se... Ja ne pitam se više. Ako mi dođe telefon 50 eura, ja sam mrtvi čovjek. Ja moram da apelujem na mlade, normalne ljude da više miču ovo što se dešava. A nemam resurse, čovječe. Maknite više ove ljude koji su na vlasti u opoziciju. Maknite, što imali vas? Gaju. Daj, brat, aktivirajte se malo. Ma što dižeš ljude na mene, nemam resurse, jebote Bog. Aktivirajte se malo, ne može sve iz pasivne pozicije. A mi koliko možemo raditi. Ja sam na televiziju vidio isto kao ti. Ne normalno, mislite da smo svi nenormalni. Treba da idem, svaki dan treba nešto da štrajkujem. A što možemo nastaviti? Štrajkujem, čovjek. Ja sam izmenio. I posle toga štrajka, ničega nema. Gaj. Znam, ali ja ne mogu iš, gaj. Ja sam iz medija, sad na isto kao ti. Gleda sam Kadrića. Treba neki ljudi. Treba neko, bre, dajte malo energije u čemu nešto. Evo, pokušavamo. Probamo, jebem mater. Stvarno ste mrtvi, jebem u mater. Baš ste mrtvi, jebem u mater. Jebena nekakva omladina, ne znam ko ste vi. Nisi, imate mogućnost, daj borite se, dakle, misija je tako okrenula. A na pola sam se uključio, nije sam ufatio onaj prvi dio. Ja sam jer vam i teže riječi reka. Jer ovo će se svađati. Čovjek se bavi nekom oblasti. Nećemo se svađati. I time se bavi, to je to, ne može dalje. Stavković je već bio... Aj, brate, krenite nečim da se bavite u pičku materi. Ja sam se uključio kaj slike... Kako nije žao ovoga naroda, je ve. Mak se, gaj, ne mogu ja žalit nikoga do sebe. Bez sebe. Sebe i one svoje najbliže, kuma ti i brata. Mak se, je ve. Nisam se ja nevrijedno uključio. Ovo je nevjerovatno, čovječ. A ne mogu... Tu se zlaže. Tu je koji nema granica. A nije on tinja. Reci mi ovo, još sam nešto htio ti kaži. Stvarno mi se maknite više, učinite nešto ljudi, daj probajte u... Radite nešto, budite angažovani. Ne može ovako, ne može. Znači, propadamo sa svake strane, ne može. A nismo mi krivi, gaj, vidiš... Ne može. To ću ja, ja da radim drugo. Evo, pričamo, ljudi koliko mogu, ne može da nas optužuješ bez potrebe ikakve. Legasti na nas bez ikakve potrebe, da nas mladi mijenjaju, da dođu u drugi. Što bi ti činio bez nas? Ako treba kako bi radio bez nas? Sad je, ako treba na kredin kažem jebite se čovječe, treba im reći odmah. Mladima. Mladima. A mladi se je bune, boj se. No ono što ćemo mi stari, ja bi Boga mi, no ja još ne mogu. Ti tinjaš. Tinjaš, lagano, u meni strati. Ja sam samo iznio taj dio što... A znam ali napada sad? Što menedže vreba u mozgu. Mi te vređa, vređa. Vređa i pravi mi problem i ja želim da ga kažem. Ali nas dvojica nismo za to krivi. Ali mi nismo krivi, optužio si prvo njega. Mene, da ne radim istragu kako treba. Persirao si ga bez potreba vidjeti. Aj, brate, nismo svi budale. Znači, morate, ko radite neki javni posao, misli da ima neko ko je... A ne radi, po ćete, shvatate li da ćete i vi umrijeti? Ko? Ko? Napravite nešto što je ljudski i normalno, što morate sve... Ovo je voda, ovo je tvoje. Za svoju korist i svoji prijatelji. Napao si me, brate. Jer bemu mater, ne možemo sve tako razmišljati. Svi tako razmišljati. Napao si me, Duško Marković je danas rekao da je... Ma nije se ga gledao. Da Duša se zajebava. On se to kao... On se zajebava. On se zajebava u prolazu kao situacija odlična, ono ironično bilo. Ironično. Ali ne možeš Dušane tako da pričaš. Jer vidiš da je svaki dan... Sve do polja. Podnijeli su ostavke u policiju. Ja ne znam kako će se oni izboriti s ovim problemom koji se dešava. Ovo je... Veliki je problem. Podnijeli su neke čirujice u policiju. A to je korupcija, ogromni novac. Ma ne znam što je dao, ali ne može Dušan da se tako... Ogroman je novac u Crnu Goru kod određenih ljudi. Ma nije to jedan, nego imaju ljudi i može da ubije kako goće. Pa to je to, upravo se radi o tome. Mislim, čak ti za to i ne treba ogroman novac. Ođe za 300 eura, možda pući kat nekoga na nekoga.
Ne, ali se radi o velikom novcu. Naravno, koji ima određen broj. Koliki je veliki novac za tebe? Što? Pa to, više što? Od ja računam ja da više. Ali sve drije. Ne. Što bi ti da recimo veliki uživa. Novac je sve iznad 40.000 €. Pa ja, to je ogroman novac. Ja bih volio da 40.000. Tako je. Pa i 20, Boga mi je veliki bili novac. Bili zadovoljni recimo da bio da imaš kapitala 70.000 €. Bih ono da se pum za dobro. Rekao bih sebi ovo je dobro. Uspio si u životu. Imam dobre pare. Ja bih to bio zadovoljan s tom cifrom. Pa ja. Ali ne možemo je nikad nabaviti. Teško. Gdje su te pare, kako to vidio i po 2000 primaju što su poslanici, nismo pogrešili što nismo ušli u tu skupštinu. To je najbolji posao, najbolje plaćeni posao, skremenje rade. Ništa ne rade. Ništa ne rade, oni bojkotuju. Oni je lić i ono je mason, znaš? Sjediš, to su mi rekli da je on mason. Odmaraš, čitaš. Ona je lić, brate, što nema brkoje, što izgleda kad ima mason. Ma ne, makli su ga, ja mislim, njega. Nije su u skupštinu, jedan. Mason, tako mi je neko rekao, ali ne moj njega dira, znaš da je mason. Ako ne diram ga, ja poštujem masona i svakog. Ja pozdravljam masone. Ja, ako tu poštoje masone, vjeruj mi. Pozdravljam masone. A što rade masoni u Crnu Goru? Ja, kad vidim masone, dobar dan, dobar dan. Ima u Crnu Goru dvije ili tri ove... Masonske lože. Masonske lože. I kako, što rade one nalaže? Pa oni imaju svoje sjednice, bi ga to je... A koji nalaže u prostorije sad kad je zima? Mene to interesuje masonima. Ja ne znam, moraju imati na pelet. I znaš što se griju, na pelet se griju. Imaš na daljinsko, pa samo... Sigurno oni kada računaju za ovu, alo, donesu masonsku ložu gdje stonu peleta. Ja znam da su oni za mjesec, za godinu u stvari, učeli po 30 metara 30 metara drva. Ne, na pelet se oni griju. Oni nisu štedjeli za grijanje. Ko će nalagati? A kako se postaje mason u Crnu Goru? Ne, pa samo zahtjev. Popuniš nekakvi formulari. Ti imaš masone koje moraš da znaš, popa, barem nekoga. Ja znam nekoliko masona, ali oni se pretvaraju da nisu. I ti onda ideš da ispunjavaš to, znaš, imaš... Imaš upitnik. Neće ti niko ti kaže, ga. Ima je prvi zakon, ja, masona je da nikad ne prizna. Ja pitaš, ili mason će treći, neće. Neće, on govori da nije mason. Odba će treći, nije sam. Nije sam. Kako doći do toga, ja ne znam. Ne znam, ja. A što je stvarno njima problem ako kažu da su masoni, a ti ih pitaš jesu li masoni? Zato jer to je zakljeto, oni su se zakljeli da ne znam. Neće nikome da reču, ja? Evo pita onoga Elića, veli da je masoni, ja ne znam Eli. I ne znam što rade ti ljudi. Ali kako bih recimo ja kao zainteresovani građani da uđemo da radim. A prvo moraš niža, moraš ti da nalažeš. To počinje se tako, čistiš te prostorije, WC. Misliš pri njima nešto da radi. Tamo se direktno čisti, čim se popišaju ideš s onom kao one prodavnice što idu iza tebe, one žene. Gorane, ne, on ti sad priča, možda on nije dovoljno uput. Ti vidiš po tome kako ti on priča da on nije dovoljno uput. Ovo je baš neznanje. Ovo je neznanje. Ti treba da odgovoriš na upitnik. Masonski upitnik. Kako se zoveš, kako se praziraš, gdje si rođen, koji dan tvoj rođen, koji dan danas, kad se... To ti je pitanje, to je da vide da nisi robot. Onda je, da vide si li robot ili nisi. Onda majka kako je rođena, znači onda imaš, da li znaš tvoj genetski kod, znaš li tvoj genetski kod? 3-2-7-7-6-4. Jesi, to je tebe genetski kod. Onda te pita da li si u bračnom stanju. Ideš na magnetnu. Ideš i na magnetnu. Da li si učestvao na trke Formule 1? Ti si učestvao? Ne. A bili učestvao? Bili učestvao. Da, majka da ti nije živa, što bi radila da ti nije živa? To su ta pitanja na koja čovjek nikad ne zna odgovor. Moj dobri Gajo, a reci mi ovo. A volim tamo govoru, vidiš, osjećaš iz mojeg glasa da ja baš volim u našu dvije. Nego nismo kod Trumpa ništa pričali. I neću vam ja ništa. Mali njegov. Nemojte se vi, ja ću vrijedim. Isti on. Ko čovjek? Trumpov mali. Ma ne interesuje. Pokinu ta glava. Od s ovom Melanijom što ima djeti. S njom ima djeti. I sad sigurno mislim kako su valio tata. Sigurno to mi je postali bogati jer predsjednik Amerike to je strašan posao. Možda da činiš što ćeš. Radit će sad da naplati sve što je dužan. Može da činiš što će sad. S firmama svojima. Jer ima puno firmi. Znaš što može da radi? Da gradi u Budvu, da ovamo, da onamo. On može da daje poslu. Može da kupi buljaricu. Moramo da prodamo buljaricu. Jer mi nećemo napraviti put gore što Kinezi radi. Ako ne prodamo buljaricu, mi ne možemo... A napravit ćemo ga, to je jeftino, to je kineski put. To je kineski put od plastike. Daj, brate, da se svi malo potrudimo. Smrdirana plastika, strašno. Tu buljaricu popadaju. A kome ćemo je prodati? Ko će ono da uzme?
To se staro. Ja bih ono, pošto ono je staro, da, to je, ono je staro, ono je, ono je, ono je, ono je, ono je, ono je, ništa bez plaža, nekakva i... Mala plaža. A kako se zove ljudi koji dolje žive, budari? Budaričani. Jel? Jes. Budari to su slonovi, jel? To je slon buljar iz Azije, čuveni. Ne staju slonovi, ne staju u nosorozi. Zagađenje je ogromno. Ne staju slonovi, ne staju slonovi, se kidaju. I ja ti garantujem, kad zadnji slon ne stane, ne staće i čovjek. Normalno će ne stati, jer neće ima što da jaše. Stane, nemoguće da čovjek, da slon... Živ, aj si. Bude mrtav, a čovjek da preživi. Konja onoga nesretnoga što se mučio cijeli dan, ležaje na stari aerodrom, neke ulicu, zvali su ljudi. Zvali su ljudi konje pa na ulicu, to sam vidio prije 2-3 noći, sad verujte ili ne verujte, nešto ću možda izmisliti. Ja vjerujem. I zvali su, niko nije htio dođe, no su prebačali se nik na druge i ležala je životinja nesrećna, tamo bolesna, i nakraj kad su zvali, ufatili su veze da ti su mige ili ko zna koga su zvali, onda su mi poslali nekoga, došao je veterinar i uspava ga, ne miga na ovoga konja. Gdje užas, katastrofa, i reka moralo se uspavati ova životinja. Ovakve države, znači, ajde čovjek može nekako se bori za sebe, pa, ja, ali konj je sretniji. Gdje se ti dođeš i rečeš ja ga moram uspavat, a možda ne moraš. Možda mojmo ga izvazi iz zub. Možda se moglo pomoći, jer životinja ne može, ti ne znaš dok je ne pregledaš, možda on stvarno umira, da tako rečem, jako životinje vele se krepa. Ugiba, ugiba. Ugiba. Ali ko tu postavlja pitanje zašto si ga uspava i jesi li ga morao uspavat, možda je se veterinar... I treba pjevat onda... život. Treba ali ko se pita u vezi toga? Niko, te ni zašto ne pita. Ti odlučiš da uspavaš konja. Pazi, da ti objasnim jednu stvar. Ti si došao skoro do Norveške sad. Ko je? Ako, ti, ako ovo nije riješeno prije toga, ne može se ni to riješiti. A nije, konj je važniji, no sve ovo. Stvarno, da, prije toga, da će oni da pomognu konju. A konj je ako ne mogu pokazati. Da pomognu prijatelju, drugu, ljudima koji su tu. Trump. Trumpu. Da, stvarno nema ti što ne, pričati. Konj ti je, konj je najvažniji u ovoj. A prije toga taj sresni konj je draza nekoga. Pa to je nekoga je tuka i nekoga je za to i pa, razumiješ? I pa je nekoga je muke. Ljudi takvi. Igraju tam. Eto, to ti je to. To je izraz. Taj konj je u stvari pokazatelj gdje ti je društvo. Ne kako živi čovjek, no kako živi konj. Oli mi reći ovo. Što je li tram za Crnu Goru? Nije pominjao Crnu Goru, ali ti kažem, ovaj mali, okinuta glava. Ja kad ga sretnem, a nada ne maloga, no Trumpa, treba da uđemo, reć, to je, a pušti znači, me tome, nemoj misli, a neće on dugo. Nemoj misli, znači, to je sigurno. A neće da mandat, jer u Ameriku se sve što čini. Kako mu se žena zove? Melanija, ja mislim, ona je Slovenija. Ona Slovenka. Slovenka. Slovenka, ali si izoperisala svabe. Jesi izoperisala? A jes, brate, ja znam kad nije bilo operisana. Sad je puno ljepša. Kako to učeljade na grbe? A zašto se operisala kad je lijepa bila? Aj, boljelo je da ti lice ili ne znam, ovi ljudi što operišu plastične operacije što pupaju usta i ono. Sad imaš nekakve, ti bi to treba, ima ovaj botoks, injekcije. Kupiš to kući i možda se nadušiš sam. Znaš kako, se, kako to, to jedno povuče jedno drugo. Ostavi usne, sad su mi prevelike, možda da amortizujem to, da stavim sise malo veće. Ne, nego jedna veća od druge usne. Jer ti kad ne pumpaš gume na 2.0, jedna ti je 2.4, ti pripumpavaš ovu prvu, ne izdušiš drugu. Jes, jes. I pazi, ti imaš mogućnost da to napraviš. Znači, znaš kako se to radi, imaš materijal i znaš da radiš sa tim. Znači, napravi taj botoks. Tebe bi trebali možda samo jagodice on tu. On ti izravnava ove bore male, znaš? Mm. I onda izgledaš... Pa ja bi to, da se ne mogu nasmijati. Jer izgledaš mlađe, onda raspadaš i tu unutra. Silio Berlusconi. Je to botok, Silio? I to je botok. Yes, to je botok. Mada mislim da on ima i spoiler ispod, razumiješ, da su mu ugradili, vidjeli u nesrećnu Italiju s ovima zemljotresima što se čini. Šta radi ovaj svet, kuda ide, kako to, šta to da radimo? Ne znam. Amfilohije, da, gleda sam. Da, izjavu. Njegovi. Ili izjavu da onako? Napada je. A opet napada. Koliko napada je napada je ljudi. Napada. Pričaju neke tajne, DB, popovi koji su radili za DB i tako. Dobar je taj intervju bio. Što radi Amfilohije? Samo gledaš koliko je ludih ljudi oko nas i uživaš. Majko mi. Znači ja. Uživanje. Ledeni talas je dobar bio, po minus 30 stepeni je bilo po Crnoj Gori. To je bila prava prilika da čovjek vidi gdje živi. Ledeni talas, samo time kao. I da li ga možeš izdržati? Pazi, 85% ljudi u Crnoj Gori izdržalo ledeni talas. Tačno.
I ovo je veliki više, test od 10% za nas kao narod. Mi veliki test. Ti znaš da unazad 10-15 godina ledenog gatalasa nije bilo, popa. Sad je lakše, sad znači kad mi možemo da izdržimo ovakvu zimu kao narod, tako do zelene pa, grane što se velika, gora zeleni laga, za lako je živjeti. Za to je poskupio benzin. Slušajte mene, on je vidio, Dušan Marković je vidio koliko može ovaj narod izdrži. I rekao je, može i ovo. Čim je prošao ledeni, ili on prije ledenog talasa poskupio? On je čim, ja mislim, u sred ledenog talasa. Jer je rekao, ne mogu izlaziti da stojkuju po ome, da se pomijeću, sad diži sve. Diži. A ima li neki meteorolog kome bi ja trebao da vjerujem da znam tačno da li će to biti? Oni... Ja skoro ne mogu da... Nije, dobro su bili. Nije, za sigurno. Pa jesu, onako, manje više su pogodili. Nešto ste se prepali, brate, pa kaj, nema više čuš. Dobri su bili. Da, kažite što misli. Mada meni ovo zeleni, crveni, crveni meteoalarmi, to su mi gluposti. A nije su, mora to. A i prije je bilo pometi, ima subjektivni osjećaj. Mora, tako su pravila meteorologije, nemojte se sad zajebati. To mogu oni između sebe da pričaju. To su pravila meteorologije. Ali što raz... Kažite na ljudi što mislite, što se krijete. Biće oblačno, padaće snije, biće temperatura niska, biće pometi. Ako su ti pravila meteorologije, čuješ? Uzmite leb. Uzmite 2-3 kila vode i šedite doma. Ako bude struje, bude, ako ne bude... Iđe izlazio za ledeni talas? Ne, niđe. Za ovo ledeni? Niđe. Ono minus 20. Ja se izašao dva puta da vidim kako je to. Isto je kao ovo drugo. Samo što ne možeš dugo izdržati. Ja ti pričam, to je smiješ. Toga nije ni bilo. Ledeni talas nije ni bio. Bilo je malo ledeni. Bilo je pornoći kada je šibao onaj vjetar. Bilo je da daš, bilo je malo... Da te pirke, ono. Nije bilo preprijatno stati, da ti brada svoj koći. Kad izađeš, malo je bilo ledeno. Ne znaš ti, tebe je kuću naloženo bilo. Kako nisam, ali stano ledene i tala se tu izdržali. Jesmo neki izdržali? Jesmo. Ajde, daj da probavamo da izdrži još nešto. Onda će toplotni udar. Toplotni udar. Razmišljajte malo, idemo. Onda će ljeti toplotni udar što nas nađemo. Ljeti toplotni udari. Ne mogu, stvarno, ne mojte izlaziti. Ja, razmišljam, mi smo uspjeli da izdržimo toplotni i ledeni udar. Ledeni talas je bio stvarno ledeni, ja se šalim, ali 10 dana je bilo stvarno. Nije, stvarno ste tu pogodili. Pogodili su da će biti ledeni. Znaš ti gdje vidiš, je li ledeni ili nije? Kad opereš kosu i izađeš napolje. I da vidiš za koliko će ti se slediti kosa. Pa tako je mene počelo da kosa dopada. Ja sam imao ta običaj da je skvasim i izađem napolje i za koliko će mi se smrznuti. Moramo da uđemo u parlament, ljudi. To vam je prijatno. To vam je jedini spas. Ko, ideš u parlament, ja? Ja bi da uđem. Reci mi ovo, sad NATO treba još je neko ili nije? Amerika treba, ali sad je s Rusima. Vidiš da je nova situacija geopolitička, gaj. Vidiš da su Rusi pritisli svuda. Prdiši to, 100.000 me pita. Prdiši to, ja tebe ne, brate, stvarno. Ne bi ti to nikad rekao. Nova je situacija, Rusija nas je pritisla. Opet? Pa nije ni prestajala. A što će Rusi od nas jebeniti, vada smo s njima dobro bili, što je ovo, svako se nas ježi. A dobro, ali ona će da stanem, ipak će da stanem. Ma kuda će stane, boli ne kuda da ne. Ne može ona. Ne možeš tako da pričaš, ono Rusi kuda će da stane. To je velika država. To je velika država. Ona ne može da stane. Može ona se zaustaviti kad krene. To je strašno da napolje. To je mehanizam strašno. To za Rusiju zaustaje, zašto ti je to? Jer su doveli Trumpa na vlast. Oni su doveli vele hakeri, njihovi su namjestili da dobije Trump. Imaju ga u šatce. A Trump ima 70 godina. Danas sam ga gledao nešto na ovom glasu, kako ne bi mu čovjek da preko 65-6 godina. Znaš li kako izgleda? Isto, oni su operisani. Pa dobro, on se je operisao. Ali ti vidiš 80 godina kako čovjek ima energiju i hoće da se bavi hipotom. A dobro, zato što pije magnezijum svaki dan. Pije magnezijum. Cinkom ga deruga. Imaš duovit, to je odlično. Jes, pije on duovit i pije onaj oligovit. Duovit, imaš muškarce i žen. Svi vitamini. Tu su zgrane, svi vitamini. I znaš što mi još reka da uzima? Roka se kapima za nos. Jer ako ti je nos začepljen i začepljen, sve jedno uspi ti ono ti otvori. Znam, ali će nego reći sluzakoz. A dobro, ne stari čovjek, od njega stari ide taj proces. Misli 70 godina. Gdje ćemo biti mi u 70 godina, on je uspio da bude predsjednik Amerike. Znaš ti, on je uspio da bude predsjednik Amerike. To je za njega novi početak. On se maže strast, ima masti kojima se maže. Ali vidiš ti, stvarno, kad se čovjek nikad nije kasno. Maso pčele, zamisli ti maso pčele, Gorane, to nisi nikad čuo. Čuo si maso svinje, maso od neke druge živote, a maso pčele, nisi nikad čuo. Od koliko papu izabiraju godina, ne razmišljaju, hoće li koliko će živjeti? Ne.
A maj, mogu li ja reći? Na Ratinger iz Zini, još je živ. Još je živ. Samo što se povuka. Što se povuka, da je pa uzeo 40 plata. Da je 1600 plata, ti Vatikan, znači kad se povuče. A jes ako te skinu, a nije si, nije ti stekao. I on sad priča samo, dobro što se povuka. Nisam mogao više da izdržim ono. To je onaj Švaj Štajger, ja? Jeste, onaj što je mladi SSO-ac bio. Povuka se, ili bolje mi ovako krckamo u penziju, da šetam. Može se, po Vatikanu. Počeo je, počeo je. Ti gledaš i ovaj snuker ili možda pratiš Australiju? A snuker volim, ali nema kad. Nemaš kad, Pinko je zvijezde. Ti gledaš Pinko je zvijezde. Ko je završio? Ovo, Seven. On je dobio, ja? Nemam pojma, nisam. Nisam ni ja ispratio, nisam ni ja ispratio. Imaš drugih obaveza. Tada su Pinko je zvijezdice i ona, kako se zove, Šta ja imam talent. Ja imam što je Đokoviću mu ne radim, uopšte ništa. A što je, uopšte mu niko ne radi, jel? Nego je ispaje. Ispaje. A ne može, brate, više izgorio je čovjek. A smrša je, brate, nešto. Ispaša. Nije, vas da je bio slušan kakav. Znam, ali je baš smrša. Punio on život. Ne jede ništa. Slabog nekoga je zajeba za hranu. To su i ovi Mađari što mu daju da jede. Ne znam, nešto neko mu daje, rekao mu je... Njega truje ga neko iz onoga tima, omareo ga. Truje ga neko. Sipamo, ne mislim da umre. Sipamo. Ni krst mu ne radi. Sipamo gori u pumpu. Vodu mu benzin sipa, sigurno. Pa nije dobro, nije dobro ako ne jede, je dobro. Moraš da ide, ako imaš da ideš. Ili mu neđe samo miješ, a vodu. Sad je drugo, ako čovjek nema da ide, pa onda ne može da ide. Ali zašto bi čovjek stalno dobija? Ne može čovjek dobija stalno, nije u jedan sport. Znam, ali bi jeo, brate, fino. Zašto ne bi fino? Ne može, ne može, ne može, majko. Mada tamo u Australiji je sad djeto. Ja sam mislio, Australiju je ljeto sada, mislio sam da su možda grijači pošli. A nije su, zamisli ti, on je pošao, ako zna i švajcarski, sad neću u Australiju. Ja ne bi mogao se noga držati prvi peše, znam da ne igram tenis po 10 sati. Dorana, ne, on ne jede ništa, ne pije, ne hidrira čovjek. Ne mogu, ja ne bih, da će mi da sam milijon dolara, ja dva seta ne mogu izdržati. Viš onoga Federer. Ja moram šest. Onaj Federer, on gleda ako fit, on sede i bola bi izio. Ne, ne, ali znaš što za njega vele. Znači, on je ovako, znači kako radi rukam. Ne, ne, kad ga dignu i kad igra dobar je, ali moj tač priča, kad šedne ne može da se digne kuru, ukoči se. Ne, ljudi, naselo tamo u Švajcarsku, na Katune, davio je brava rukama. Ali, dobro, ne jake, jake u ruke, ali, pazi, kad šedne, digne. Pazi, to je prirodna snaga, vidi se da nije diza te repete. Okre su Federe, okre su Federe. Gori švajcarskog kantona. Po njima su Federe ime dobro. Tako su jaki da mogu stvarno sa životinjama da se bore. Mogu. I on ima tu prirodnu snagu. Ali, i ne mora puno da jede, ali Đoković mora da jede, ako ima da jede, ako ne imaš da jedeš, a ima, brate, onda ima, čovjek reče, ima platu, on ima platu 50.000 eura. Baza može nekoga poslati za hamburger i za ništa da glavi. Ne, ozbiljno, čovjek koji nema da jede, reče, nema da jede, ti od njega ne možeš očekivati. A ima, ovo, brate, ako ne nema, možeš, ja ne Đoković imaju para. Đeg, nema da jede Đoković. Ima, može da kupi soći. Mjesečno po 50.000 eura. Ima, da može da uzme što će. I to on redovno prima, u Švajcarsku su plate, tamo je zaštićen svakakvi radnik. Čak i najgori radnik. Ne brinem ja za njegu, to ne, ni ja. On ne, je... ja mislim da će izdržati. I dobro će u penziju, imat će dobru penziju. Obezbijedit će svoju familiju, ne kao mi. On će dije djecu da obezbijedi. On će, za će sama penzija i kao zasluga da će po hljedu hljeli po eura. Pomišljaš i ti kao što i mnogi građani u Crnoj Gori pomišljaju da... Da se... Jebe... Ne moj, da priješ, brate. Ne moj, pa sad... E pa, to ću da ti kažem. Što? Da zarazio te, pa što ćeš? Nije me zarazio, vidiš da sam ja tu... Ja, kad kašnijemo, krenem se na drugu stranu. On se krene na drugu stranu, nego pričamo o tome što bi trebalo taj normalni građanin da kaže. Pa jebem umet. A ne može normalni građan. Ja moram, ja te stalno pitam, tebe i naše gledalce, ako ti misliš da sam ja negativan, a nije sam. Niko nam nije ništa obeća, ljudi. Zašto bismo mi živjeli dobro? Ko ti je rekao kad si se rodio, zagarantovano ti je bilo da će Dušan Marković ili Milo Đukanović ili bilo ko drugi, e, ali ovo je čudno, vidiš. Što ono sad skoči s teme na temu. Amerika je ovo 45. američki predsjednik. Danas. A postoje manje nomi. Koliko smo mi imali predsjednika, ne mislim samo u ovoj masi, Tita, prije toga onoga Aleksandra, Kraljan, ja mislim ako bi 7-8 izbroja, jesi onih vladika, dobro, dobro, to oni su predsjednici klasični bili. Znači mi smo imali 3-4 predsjednika, u hiljadugodišnju istoriju. Znači da su dobro, maksimalno dva mandata i ćao.
Kod nas je Filip tri mandata. Ovamo, dvice se minjaju i... A je, sad će Filip... Sad će ovaj biti predsjednik, ovaj će biti mali. Dobro, navikli su od drugovi. Nas ima malo. Drugovi su. Misliš, nema 40 ljudi za predsjednik. Ima nas, nema 40 ljudi za predsjednik. Ima nas malo i onda ne možemo da mijenjamo tako... I nema puno dobrih kvalitetnih kadrova. E ti Filip kad pođe, on će se vratiti u vladu. Ako ti misliš da je iz malo... Razumiješ, a Milo će biti predsjednik. Filip se vraća u vladu 100%, odmorit će možda mjesec dana i ovog u vladu. Jer se odraste, stvarno, kao predsjednik, to je teža posle. Svakako ima... Svaki dan na Cetinje izađu gore na kapu, on iša na kapu gore, svaki dan. Jesi, izlazio da čisti njegov... Gdje nam je Ranko Krivokapić, što on radi? Ništa u parlamente, baš ga briga, misli ovako mi je bolje. Strašno ste me zajebali, to je poslala pismo u me Milu Đukanović, samo je to pisalo, strašno ste me zajebali Ranko dolje potpis. I onda je Milo zvao telefonom i pita ako ide ovo Ranko. I pajeni stepenica lidi. Pajeni stepenica. A ja rekao, Ranko kako hoće, ja takvoga ne poznajem. Ja ne poznajem, izbrisao sam ga iz telefona. Jel ovo samo pokazate da smo se uželjeli priče, je bilo ovo što je duže ili... Nije, brate, a onda da nećemo ni muziku ni puštati. A hoćemo jednu muziku, ćemo puštati čisto da pođemo... Ćemo da izbrisao se stvarno da pričamo ovako sat i poš. Dajte, brate, hajde. Eto, trebao bi naši dragi slušalci da gibaju sad malo, da igraju, da dobro, je takva muzika, lijepa ajde, muzika. Ajde malo, igrajmo, igrajmo, ajde. Odakle ti znaš da to ne rade, ti boga pa ne gleda sad. Pa ja hoću onima koji to ne rade da napravim da rade. To je pravi funk, gaje, dobra muzika. A evo imamo i večerašnjeg gosta, gospodina Božidara Mandića. Božidare, dobroveče, da li se čujemo? E, čujemo se i ja se nadam da i vi mene dobro čujete. Čujemo. Primite pozdrave sa Rudnika, eto u ovim prvim satima, hladno je, planina, šuma, ali eto primite tople pozdrave. E, uzvraćamo istom mjerom, je ovo je hladno, ne toliko, ali eto. To je planina Rudnik u centru Šumadije. Pa jeste, ovaj, sigurno znate, ovaj, porodica Bistri Potoka protiče kroz središnji deo Srbije, od Beograda stotina kilometara, tako da, eto, ovaj, drago mi je da smo u kontaktu i na vezi i da nekako provedemo januarske dane što prijatnije i zajedničkije. Da, a recite mi, evo ako, da pomalo uputimo slušalce u ono, ovaj, kostu, u stvari, čime se bavite, ali ono što je možda zanimljivije i kako živite. Znači, vi ste pjesnik, dramaturg, jer tako zanimanje vam je, vi ste dramaturg. Da, likovni istraživač, čak i kolumnista mnogih časopisa i medija. U svakom slučaju možda je najvažnije nekako da kažemo da porodica Bistri Potoka 40 godina traje, znači na planini Rudnik u jednom malom mestu Brezovici. A što je porodica, porodica Bistrih Potoka je jedno vaše, ne mogu reći udruženje, nego zajednica, komuna, jeli? A to je jedna komuna koja je, kažem, započela još 70. godina misiju. Dobro. Na povratka prirodi, jer ja sam nekad živeo u Novom Sadu i tu sam osnovao komunu porodica Bistri Potoka sa namerom da se što više vraćamo prirodi, da se borimo za prirodu, da se borimo za čoveka, da se borimo za umetnost i neki drugačiji svet od ovakvog kakvom sad sagledavamo, to znači u pravcu u kom svet ide uglavnom progres, tehnologija, novac. Tako da, eto, ja sam osnovao ovdje jednu komunu, ona traje dugo, 40 godina. Dobro, a recite mi... Tako da je to već istorija jedna. Tako je, a recite mi, vi ste, gdje živite vi, je li u nekoj branari ili kući ili... Vidi, to je jedan mali dom, to je bila napuštena kuća sa 5 zgrada, to je prelepo, moram da kažem, ne zato što ja tu živim, nego nalazi se u samoj šumi, okružena je livadama, ima 5 kuća, jedna je kuća naravno malo klasičnija, postoji kamena kuća, drvena kuća, zemljana kuća i tako da je to jedna mala, tako da kažem, jedna tačka od tih svih organskih materijala, borimo se jako protiv plastike, hemije, svega onoga što je savremeno, ja gotovo nemam nikakve tehnologije, evo i sada ložimo jedan stari šporet, mora da je toplo i tako dalje, ali u svakom slučaju to je jedna lepa slika jednog života koji je nekad trajao. Struje imali. Imamo struju, samo mono struju, jer ja puno čitam pošto sam kućenik. Imamo bunar, tako da, a inače sve ostalo od drveta,
od blata, od tih organskih materijala, nema savremene tehnike. A trebaju li vam pare? Koliko vas je vrlo malo, mada postoje situacija da smo živjeli 15 godina skoro bez dinara. A kako? Znači, novac uopšte nije važan. Kako, Božidare, kako? Pa vidi, imali smo autohtone ekonomije, imali smo kravu, imali smo baštu, imali smo kokoške, pčele, svega i novac nam nije bio potreban. Putujem autostopom, knjige zamolim u knjižari da mi pozajme, pošto sam pošten, moram da vratim. Kako možete knjige da zamolite? Ponovi? Knjige zamolite, ste rekli. Pa da odem u knjižaru, u Beogradu zamolim, oni mi daju, ja vratim i tako dalje. Naravno i u biblioteku i tako dalje. Ali u svakom slučaju sada živim sa vrlo skromnim sredstvima. Koliko mjesečno? Mnogo važnije od novca mi je ljubav, prijateljstvo, komunikacija i tako. A dobro, to je važno svakako, ali pare isto su potrebne. Koliko mjesečno? A što manje para, više radosti. Koliko para možete mjesečno proći? Pa vidi, ovdje se može živjeti sa 100 evra, mislim, što ja i sada imam dosta, a s druge strane, ovdje dolazi puno ljudi, ti 100 evra nije samo za mene, da li me razumete? Da, nego ovdje dođe mjesečno po 30 ljudi, 40 na 30. Ali ljudi, koliko se zadržavaju ljudi tu? To je sada sve jako različito, ali u svakom slučaju ovdje je bilo oko 40.000 ljudi i oko 320.000 besplatnih obroka. Možete da zamislite kakva je to jedna divna ekonomija u kome ne uzimaš od drugih nego im daješ. Znaš, a ko radi te sandviče, ko ih pravi? U ovom trenutku ja živim sam sa puno ljudi. Ali svi učestvujemo u pravljanju hleba, u kuvanju, u pranju sudova, jer to je taj zajednički život komuna. Evo, recimo, u ovom trenutku kod mene su jedan mladić i jedna devojka iz Mongolije. Oni su ovdje 12. dan i naravno oni sve spremaju kao da su domaćini, kad neko dođe u goste. Počeraj, tu nema leba, neka idu. A dobro, oni kako su čuli za tvoju komunu i kako su došli? Pa, znaš šta, ipak mi imamo jedno ime u Srbiji, mi smo već možda i mit, pa i u Jugoslaviji i na Balkanu, ali i u Evropi. Tako da dolaze ljudi iz sveta, čuli su preko raznih tih mreža, ali ne samo mreže, nego preko medija. Tako da, eto, zna se. Kad će, što vele, kad će da idu? Kako izgleda ta djevojka, je li dobro izgleda? I jeste, svi lijepo su lepi, pogotovo kad su mladi ljudi, oni imaju 30 godina, tako da su vrlo lepi ljudi. I ja se radujem da je u mom domu puno mladih ljudi. A to znači da samo ako mladi ljudi imaju potrebu za prirodu i drugačijim životom, koji je, recimo, u odnosu na svet koji je krenuo autoputem, samo to novac, samo profit, samo uspjeh i puno depresije i apatije. Božidare, što je potrebno, recimo, nas četvorica se uputimo sad na planinu Rudnik, što je potrebno da mi uđemo tamo kod tebe i da ležimo, da jedemo? Na koji način da dođemo, mislim, sa čim da ima tamo riba? Znaš šta, najvažnije je da imate dobru dušu. Imam. I eto, onda ste dobrodošli. Ništa nije potrebno više, svega imamo, jer kad čovjek deli, onda je on najbogatiji na svijetu. A možemo li mi donijeti preću krtole ili nešto da donesemo, mrkve? Pa može, kako da ne, može, to je lepo. Jedino što je jako važno, ja sam vegetarijanac, znači ovdje zabranjene su tri stvari, a to je meso, agresija i narkotici. Aha, sve dobro, ali nije dozvoljeno. Ali za to na alkohol je dozvoljen, je li tako? Alkohol u malim količinama. Gazirana pića? Može i to, može sve. Jedino kažem, najvažnije je to da se dođe sa dobrom voljom i željom da se razgovara, da budemo prijatelji i da smanjimo otuđenost. Jer vidi, ovo što ja ovdje živim, upravo jedna borba protiv usamljenosti. Ja živim usamljeno, a moja kuća je uvijek puna ljudi. Da. A u gradu ljudi ima puno, a ljudi se ne kažu jedno drugima dobar dan. Tačno. A reci mi, je li se dešavalo da tokom svih tih godina koliko postojite, dođe neko ko je agresivan i dođu neki ljudi koji nisu? Kako si rešavao, imaš nekako obezbeđenje tamo da ih... Da, nemamo obezbeđenja, ali od 40.000 ljudi, svega 6 ljudi morao sam da zamolim da napuste dom, jer su bili verbalno drski i nisu poštovali jedno harmonično osjećanje življenja, tako da je to jako mala količina, a i to nije bilo nešto preagresivno, nego jednostavno dvoje, troje mladih, čak dve, tri devojke koje su bile bezobrazne i uslovno rečeno
morao sam da ih zamolim da napuste dom. I što su te one rekle kad si ih ti zamolio da ne napuste pa dom? Pa moraju da poslušaju, otišle su jer su se posramile. A dobro, ali što bi bilo da one ne poslušaju? Pa, znaš šta, to se još nije desilo. Da, ti bi rekao ima da tamo drugi što žive, izbili biste ih. Da, jer vidi, ovde ipak dolaze ljudi iz umetnosti, iz kulture, dolazi ta alternativna potencijalnost, znači dolaze puno mladi ljudi koji žele slično da žive i moram da kažem da u Srbiji već ima dosta ovakvih domova, da se ljudi vraćaju mladi i da ima jedno 30 komuna, možda su, kako bi rekao, manjeg formata i tako dalje, ali eto, mladi imaju potrebu za drugačijim životom, tako da eto, mi smo tu neka tačka koja istrajava i koja pokazuje da se može živjeti utopistički. A dobro, reci mi, vas često napadaju, ne mislim samo tebe, nego tu komunu, da ste sekta, da tako, čule su se neke razne stvari. Zbog čega ljudi imaju potrebu da tako, kad si se ti osamio i ljudi koji dolaze se druže s tobom, ako mi je lijepo, zbog čega imaju potrebu da napadaju? Čak su napadali nešto za javno razgolićavanje, da je tu nekontrolisani seks i tako. Da, jeste. Ono što je sigurno, mi nismo sekta, niti ja jesam sekta, ali ljudi imaju potrebe da napadaju sve što je različito od njihovog koncepta. A seksa ima, jeli? Seksa ima sekti, naravno, ogromno. Ne sekti, nego seksa. Za seksa seks, zna. To je osnovna stvar jedne kulture življenja, normalno. Ali na najkulturniji, najdivniji način. Oni, i mogu ti reći da ovde je puno ljudi se upoznalo i posle su nastavili da žive zajedno. Znači ima baš dosta, nisu pogrešili ovo zadnje vezano za seks. Znači ima dosta da se kaže, možemo biti malo i ajde da probamo da budemo. Ne, ima seks. Ima seks. Ima seks. Ima seks. Šilji se. Naravno, to je deo slobode. Jer vidi, ovo što ja ovde živim jeste na neki način ona ideja 60. godina, vodite ljubav, a ne rat. Da, da. Da, sigurno da je za mene seks mnogo pozitivnija stvar nego ova ekonomska represija u kome svi samo jure za parama i niko para nema. Dosta puta si odvodio ljubav, sigurno tu. Sa nekim curama lijepim, čuo sam da si dosta puta odvodio ljubav. Ja bih volio... Pa znaš šta, to je sigurno jedna otvorena filozofija. I ja, pošto sam i književnik, i teatrolog, i tako dalje, dosta zagovaram i pišem o slobodi seksa, ali naravno sa najvešim kulturnim... Dobrima. Pa ja sam čuo da od ovih 40.000, kad već znate da je 5-6 svega, imali ste problema sa njima, od tih 40.000, 36.000 je bilo baš seksualno orijentisano. 10.000. Ali pazi, ni to nije malo. Ne, tako je malo. Ja kad dođem do 1000 pjevaću i pucaću iz pištola. Imam banke, da ti preoračem. U svakom slučaju, znaš šta je važno? Ovo je jedan centar u kome se događaju mnoge kulturološke stvari. Mi smo jedan umetnički centar. A ima li gitare? Imate li gitaru tamo? Imamo jednu gitaru i tako. Silazite li dolje u Gornji Milanovac da popijete piće? Ne, retko idemo. Mislim, odemo ovako nešto kulturološki ili ako mi nešto treba da nabavim, ali ne izlazim u kafane. A nije zabranjeno ljudima iz komune da odu do grada? Gornji Milanovac. Naravno. Jer ima onaj film, jesi gledao... Gledaš ti filmove? Ovo je komuna koja ima neka pravila koja stežu, nego ovo je komuna koja prima ljude, razgovori, ovde su najvažniji razgovori, jer danas ljudi imaju strašnu potrebu da porazgovaraju s nekim iskreno, da se ispovede i da te neko sasluša i na neki način da pogledaš nekog u oči, jer danas svi gledaju u ove tablete, u ove elektronske medije i niko više nikog ne vidi. A recimo, to je način i razgovor. Vidi ovo, Bogoljube, ako izađu u grad pa se kasno vrate oko 2-3 uveče, imali ključ? Ne, ja ne zaključavam kuću, ali vidi, to ne postoji, jer ljudi kad dođu kod mene, ne dođe oni da bi išli u kafanu, nego da bi ostali kod mene. A hoću ovo da te pitam, pošto vi ste vegetarijanci tamo, a ja bez mesa, što se kaže, ne mogu, navika sam, da me recimo ufatite da jedem pršutu, donio bi ja onu vakumiranu, da li bi me izbačili iz prostorije? Pa zamolili bi da je odneseš van kruga naše. Pa tamo, jer ne mogu, ja sam navikao, ja volim životinje, ali mesto sam navikao da jedem.
mi ovdje se tako dobro hranimo, ne bi ni pomislio na pršetu, veruj mi. Ne, pa ajde, ajde. Pa to je ovaj domaći. Pa vakumirana. Pa što vam je na meniju? Što vam je recimo na meniju? Što najviše komunalci vole da jedu? Pa vidi, to je povrće, to je crni hleb, to je sir, jedemo kajmak, jaja, med i tako dalje. I vrlo je autentična hrana. Mada kažem, ja sam toliko napravio, sad kako sam malo i stariji i tako dalje, gledam da su jela što jednostavnija, što čistija i da imaju u sebi, pored toga vegetarijanskog, da imaju ljubav. To znači, sve što spremamo mora da bude sa pažnjom i sa ljubavom. A reci mi ovo, ti imaš životinje tamo, vidim, imaš jaja, što znači da imaš i kokoške. Ne, sad nemam, Dobro, ali si imao kokoške. Ulje, ako pržiš dva puta, nemoj to da radiš. Ne, ali hoću ovo da te pitam. Znači kokoške, imao si kokoške. Makaj kokoške. Ne, sad nemam. Imaj, sad je bio ledeni talas. Pazi, da ti kažem jednu stvar. Ledeni talas nije samo pogodio Crnu Goru, nego i Srbiju. I kokoške gore, naravno. Hoću da te pitam, znači ti si vegetarijanac, ali vjerojatno dosta ljudi koji gore dođu nisu vegetarijanci. Dešavalo se da kokoš umre od starosti, ne da je neko ubije ili da je pregazi. Da li ste je bačali ili je neko krijući jeo? Pa vidi, ovdje su sve kokoške umirale i mi ih naravno sahranimo dostojanstveno kao sva živa bića, tako da ovdje nikad nije... Niskopa neki... Pazi Božidare, ti sigurno ne praviš pretres kada dođe neko sa strane. Pretres grobova. Pretres grobova ili pretres tijela. I što ako on unese jednu dobru sardinicu ili ima onu salamu u džepu? Ne, zamolimo da to ne čini. To je kao kad bi došao u hram i uneo malo, razumeš, izmeta iz gradskog toaleta. A ipak postoje li još neka pravila koja se moraju poštovati u komuni, sem to? Pa ne, samo to da se poštujemo, znači ako ja poštujem goste, onda je lepo da i gosti mene tako poštujem. Tako je. I vidi ono što je ipak dosta lepo, mi smo jedan autoritativan centar gdje kad neko dođe zna gdje je došao. Nije došao ovdje da pije, nije došao ovdje da, nego je došao da porazgovara i da čuje nove ideje. U toj komuni sigurno nema puno stolova unutra, znači to je neki prostor koji je veći sa nekim stolicama i klupama ili nešto tako. Ovdje je sve jako jednostavno, ovdje čak u najvećem meri imamo sve od drveta i ljudi u velikoj meri spava se i na patosu, imamo sunđere i ovo ono, znači sve je kao u 18. veku. Ali ono će te pita drugu stvar, što ako se recimo ovi ljudi jebu nasto? To sam htio da pitam, evo uzeo mi je riječ, što ako se pojebu nasto? Imaju li kakve kazne za to? To znači da je to dobar sto. Pa to znači to, nego moraju postaviti neka pravila, jer ako svi počnu to da rade nećete imati gdje da jedete. Mi ćemo doći sigurno, Božidare. Vi sigurno dođi i znaj da je ovo jedna ozbiljna komuna u kojoj sam ja često i sam, i s puno ljudi i da ovdje su u velikoj meri razgovori o umetnosti, o kulturi, o civilizaciji. Tako da eto, mi smo jedno malo ostrvo koje čuvamo ideje za budućnost. A ima li šale i zezanja i to da ne moramo onda filozofiramo prvi dan kako Čehova? A dobro, reci mi. Radost je veoma važna. Reci mi ovo, meni se to sviđa. Ali nema ono podjebavanja i to. Nema to, reci mi ovo Božidare, ako odu u Mongoli, da li ima neko ko je planirao da dođe ili će doći, a da vi ne znate? Ti ne znaš to je kad će neko da dođe, jer oni se samo pojave. Tako je, vrlo često ne znam kad da će ljudi doći. A mi ćemo doći, evo. A reci mi, s radošću ću vas primiti i eto, radujem se da dođete i da se upoznamo i da pričamo direktnije, ne samo ovako preko mene. Treba li posteljinu mi da donesemo? To nije loše u posljednje vreme da donesete posteljinu ili vreće, ali ako ne, onda ima ode za 30 kreveta. Donijećemo mi posteljinu. A reci mi gitara, kad se uzme da se svira uveče, da li postoji muzika koja je zabranjena, Krivo je more i tako? Ne. Može svaki narodnjaci, da li smiju, mi ih ne volimo previše, ali da li smije uz gitaru narodnjak dobar da se zapije? Može, mada kažem, nema puno kod nas takvih večeri,
znaš, ponekad imamo mi festival, možda si čuo i tako. Jedno, kako nisam. 100 ljudi, da, da, 150 šume, ljudi. Šume, pomalo se, šumeš, svira se i tako, ali ovdje se uglavnom razgovara i kažem, to su intelektualni razgovori, to su tribine, to su male agore ili akademije, da. Ovdje dolaze i poznati ljudi i tako, tako da ovaj, eto, nije smisao da mi sada živimo slično kao što se živi u gradu, nego da ponudimo jedan sasvim drugačiji, a to je oralna komunikacija, to je to razgovor, može, to je može, razmišljanja. To je, a reci mi, imate li televizore gore i to? Ne. Ničega nema, ni radio. I onda se desi, imam jedan mali radio koji slušam povremeno. A ako bih krenuo da gledam parove, imam li kazne? Ne, to ne postoji ovdje. Aha. Dobro, čisto pitamo, ne moramo samo zbog nas, pitam. Nego i zbog drugih ljudi. A ovaj, ako, kako ćemo znati ako neko... Ko je pobjedio u paru? Pobjedio u paru? To nije važno. Ne, mislim to, nego nisam, on je sad dodao. Nije kako to, ćemo da. Znati neku informaciju iz svijeta... Koja je važna. Koja nam je važna. To vidi, ja ovdje, pošto ja naravno delujem i u javnosti, povremeno odem ili igram predstav ili tako dalje, ja kada sam ovdje, ja ne znam šta se dešava u svetu i to je jedna dobra i pozitivna psihologija. Ti si sretni čovjek, sad ću ti reći. Svet je postao tragedija, tako da je bolje ni ne znati. Upravo si, to je... Ali, ovaj, kažem, to je moj način života, da mi ovdje kad živimo ponekad ne znamo ni koji je dan. To je odlično. Razumeš? Zato što dosta sam udaljen od civilizacije i onda se ovdje jedna stvara, prosto da kažem, familijarna energija, nešto uradimo, nešto ovo ono. Igramo se dosta, igramo odbojke i fudbal. Tako da to je nešto lepo u lepim danima. Proleća. Znaš što je važno, što je možda najvažnije od svih stvari koje si večeras rekao, a ima puno stvari kojima se ja apsolutno slažem. To da ti je život 10 puta bolji ako ne znaš što se dešava. I da ništa od ovoga što znaš što se dešava ne utiče u toj mjeri na tebe da bi bio, da ti se promijeni, znači, život. U smislu da treba da budeš nesrećan ili depresivan ili tužan. Znači, tako potpuno je isto je. Znao ili ne znao. U stvari, bolje je da ne znaš. Tako je, vidi, ovo što ja ovdje živim, u jednoj reči moglo bi se nazvati revolucija radosti. Znači, ja mislim danas da je najvažnije da pronađemo radost, jer pogledaj u kakvom pravcu ide sve, to je otuđenje, apatija, beznađe i tako dalje, a ona se sad više ni ne može, nema ni ljubavi u ovome svetu, znaš. E sad, ono što je, ipak je čovjek jedna, tako da, jedno biće u kome sve to postoji i treba probuditi. Tako što manje si okružen agresivnim informacijama, tragičnim informacijama, ti se slobodnije razvijaš i predlažeš. Tako da moj stav je generalno tragati za radošću i srećom i da to nije nikakav krivični prekršaj, nego da će to biti uskoro najveća glad na čovjeku, u da, da, to će biti prekršaj, to će biti prekršaj, Božidar. Kako da svoj život provedemo radom? A rokate li antibiotike gore? Rokate li se antibiotike? Imali broma za pa ne. A morate se nekako... Dosta se zdravo živi, mislim, s tim što neću da pričam, ja već imam 66 godina. Svaka ti čas, ne bi ti niko da... Da, ne bi mi dali zato što živim u prirodi, ali ne volim da pričam, živi se dosta zdravo i... Ako se neko ima sigurno, ima, može neko i da puši, a može i da se... Cigarete? Cigarete, da. Vidi, ovdje je dozvoljeno pušenje, ali samo na polju, dok molimo da se unutra ne puši. Dobro. Eto, znači imamo, tragamo za tim da svako ovdje može da se ispolji, ali ipak svako mora i da se poštuje. Naravno. Imate li pepeljare? Ima načina da se svi zadovolje. Napolje su pepeljare. A reci mi, imamo pepeljare i to drve. A reci mi, ima li knjiga tamo? Ima li knjiga? Imam, da, vidi. U jednoj kući koja je napravljena 904. znači pre 115 godina, a koja je od zemlje i tako dalje, imam galeriju gdje su izložena moja likovna dela. Uh-huh. I imamo biblioteku sa dosta dobrim knjigama, tako da mnogi ljudi čak od nas dolaze i pozajmljuju, naravno, redko ko vrati. Eko, to tako ide. A koliko najduže ostaju? To znači da čovjek voli knjige. Dačno, koliko najduže ostaju ljudi koji dođu gore? Pa vidi, to je sad sve jako, znaš, ima ovdje živi jedan mladić 5 godina. Onda dođe, recimo, bio prošle godine, jedan mladić pa je ostao 2 godine, jedna devojka 3 mjeseca. Ali recimo, grubo, najviše ljudi dođu 2-3 dana,
i onda ovaj, se vraćaju. Ali ovako, ali si ti komandir, znači ti... Pa vidi, ja sam neki dirigent. Ne može tamo da se radi što hoće, nego ti određuješ to i komanduješ, iako ti se neko... Pa jeste, to je umetnost, znači ne može se dozvoliti jedna pozorišna predstava da glumci nemaju reditelja. Normal. Isto i ovakav život, jer pazi, ovo što ja živim jeste jedna vrsta dugoročnog pozorišta. Sve što radim jeste teatar, jeste scena, jeste ispoljavanje i to je taj živi teatar, tako da ja tu režiram, a glumci ulaze, izlaze, to jest dolaze i odlaze. A koliko često intervenišeš kad su posjetioci u pitanju? Ništa, više ih stimulišem nego što intervenišem, znači malo usmerim, malo kažem ovako i tako dalje. Tako da inače ti možda i znaš, mi smo igrali u velikim pozorištima, igramo i to su dosta neobične predstave. Posljednja predstava koju igramo zove se Stid. Igrali smo baš pre mjesec dana u Amsterdamu, 10 dana. Aha. I ovaj moto te predstave je: stidim se da ne bih činio dela zbog koji bi se stidio. Da. Znači dajte odlično. Malo nešto filozofski uradimo da ovaj svijet bude drugačiji, jer znaš prijatelju, kad baciš mali kamenčić u okean, ceo okean prenese vibracije. Znači ako neko danas učini neko dobro delo, postidi se zbog toga kakav je svijet. Pa možda se to odrazi na teo kosmosu. Ne, ali znaš što ljudi zaboravljaju? Nije dobro. Ti si u pravu. Ali u okean svi bačaju krše. Znači, i dobro je i zli. A tako da nećeš ti tvojim kršem ništa napraviti, jer će ih bačiti još 500.000 ljudi. Ali treba, svakako. Vidi, ovo si lijepo rekao, svi bačaju. Ali ja odlučujem šta bacam. Tako je. Ne, nisam ja tu ništa... To je ta lična odgovornost. Vidi, pošto ti znaš da sam ja osnovao ekologiju na Balkanu i tako dalje, jako se borim za potoke, planine i šume. Znači, sada je pitanje da li ćemo da zagadimo potok ili ćemo da ga pročistimo. Ja sam za ovo prvo. Da ga zagadimo. Božidare, mi moramo vijesti da čitamo u 1.15, znači izuzetno nam je zadovoljstvo što smo porazgovarali s tobom, svaka ti čast zbog odluke da živiš tako kako živiš i što to radiš cijelo vrijeme. Može čovjek to da radi. Vrlo je moguće da ćemo se vidjeti, jer to zvuči odlično što si ti reka, samo da ti Mongoli ne pođu, ne možemo mi stići nikako prije četvrtka. Ništa. Tebi srećno ti bilo sve, da si zdrav, veseo i da nastaviš da radiš kako treba. Hvala i vama. I da se komune širi. I svaka ti čas, evo ja mogu biti slobodan i na kraju sami ovoga intervjua i našeg razgovora sa tobom ili sa vama kako god. Slobom. Svaka ti čas. I svaka ti hvala čas. Hvala vam i primite tople zagrljaje od nas. Ne, s druge strane imaš zagrljaje. Ne, a moraš prevesti to Mongolima da bi oni znali da imamo mi zagrljaje od njih. Važi. Sve najbolje, zdravo nam bio, hvala ti. Lep dan ispred vas, prijatno. Poštovani slušalci, nije ono što se čini, nego je ono što vam neko kaže. To je poslovica koju nije sam ja izmislio, te mudrosti treba kupiti, učiti i zagovarati u daljem nastavku života, da tako kažem. Kazivati, treba i kazivati da javnost zna i da ljudi da čuju. Sa nama večeras Rutko Batković Slepi, koji se bavi citav svoj život kupljenjem knjiga Vuka Karadžića. Evo, ako me ne vjerujete, eno ga doliš po baku. A uši smo već. Ajde, uči. Znam, ali ga zove ga. Učo, molim vas, samo uši ste u program. A evo, samo da pridađe na baku, da mu se javi, otac nas zove. Jeli? Jes, ja da zovete, pošao je s nama, ja ga ništa ne vidio, zakačili smo ga, bili za kola, za kaput i dovukli ga. A učo, ako možeš ti da ga sliješ? Misliš da ne može da se... Ne može da se otkači od kola. A učo, možeš i ti da ga sliješ? Hajde javi mu, za bakove. Učo, da mu bačiš malo trave ili nečega, samo da ne krepa. Hajde silazi odatle. Evo, zapomaže tu, digao je... A to je vaš otac, jel? Otac zadigao je, čitao zgradu na noge, brate. A kako ga nijeste vidjeli da se zakreće? Pa neprijatno mi stanara reće, boga mi, ovi su došli kao da ne znaju šta je grad. Učo, zovite brata, Ratko, Slepi. Slepi. Šta kaže? Prošao. Šta kaže vaš otac? Jer ne vidim baš dobro. Šta kaže? Izgleda da je... Jesi ga makao? Molim? Jesi ga makao tatu? Jesam. Kako se bio zakačio? Pogriješio je broj. Pogriješio je vrata i primili su ga ipak.
Učo, sad mi smo počeli emisiju, znaš, da kažem. Znaš, nego eto, ti ispala je ova situacija, ispala ne na... To je ispala bila, to je klasica ispala. Ispala, tako, tako. Klasica ispala je bila. Da vam jednu stvar kažem, ovaj što ga je primio, ja ne znam koji iz ulaza ga primio u kuću. Da ga ogreje. Da ga ogreje i da mu bude ovaj domaćin. Da mu bude fino. Neće vam nikakvi problemi napraviti tamo. Samo mu stavite tu da pojede nešto i da može da legne. I da lapće, pa ima vode. I da Tanjirić vode. Da lapće, i da lapće. Njemu je dosta da zalapće. I da mu priča o lapčićima. Molim vas, ako znate priču o lapčićima, da, ako, da mu ispričate prije sna, da mu ispričate tu. Ako ne zna, možete li vi, slepi, da kažete priču o lapčićima? Ako ne zna, neka nazove ovaj naš broj. Ako nekom od ukućana slučajno tokom noći priđe, samo ga pogledite po vratu. I priču o lapčićima. I priču o lapčićima, on će odmah da ukunja. Kako ide priča o lapčićima? Dobro, jel? Priča o lapčićima, koje zna, ide lagano, koje ne zna, teško da je može ispričat. A je li to stara, ko što vi stara, kupite? Stara, ja sam kupio možda 12-13 godina, možda sam i duže. Nije sam stalno bio na terenu, pa da tačno ti kažem koliko godina. Nekad je bilo u godini po 10 mjeseci, a nekad i po 2. A koliko se desi da sakupite priča? Znači, videte ulicom i tražite da kupite stare priče. Ovdje kupi stare priče po ulica. Kako? Pa pazite, ja znači moram da ganjam starije ljude, da bi te priče bile starije, jer ako ganjam nekoga ko je mlađi od mene, to su mlađe priče. I onda uzimam ove starije, uglavnom... Šta omaći, bude tu i maramica, bude tu i kutija od cigara, smeća, svega. A recite mi, kako vi znate da je neka priča stara? Što razlikuje staru i mladu priču? Stari čovjek koji to priča, priča ti staru priču, jer on nema malo godina, nego je ima dosta godina. A on pati ono od ranije. Ali to je opet mlađe nego da pitaš nekoga koji ima manje 5 godina od njega. Stari razvuče to. Stari razvuče priču neke situacije svog života, pa kad je bio mlad, pa dok priča dođe do konkretnih stvari. Ko je zna, a dosta a ljudi je zna u Crnoj Gori, je lagana priča. Kako počinje? Može a samo ko je da ne zna, može samo da zamišlja kako ona izgleda. I nikad ne može znati dok je ne nauči, isto dok je ne ovdje teške noga. Tačno, isto kao neka divna žena kad se razgoliti ispred vas. Nikad ne znate da li je toliko lijepa ili ne dok to ne napravi. A recite mi možda samo prvu rečenicu priče o lapčićima, da zagolicamo vas. To je familija Lapčići, to znači nije ima... Nije to povezano sa geografskim prostorima, sa brdom. Nema to nikakve veze. Kakvi manastiri Lapčići i to što vi mislite. Ma je, jadak, ne bio. To što je Njegoš prodao manastir Lapčići. Kako si ti, budalaštine, spreman da utvrdi. To je priča, to je familija, to je otac, sin, majka, dvoje unučadi. Oni su se prezivali žena, Kelun su se prezivali, žena utekla za njemačkoga pod oficira. Zbog utega. Zbog utega. A ostavila dva nedonoščad u familiju i taj dio se mora ispričati onako kako je. Ne možete to vi improvizovati. Jer ako krenete da improvizujete, ode sve u kurac. Znači, priča gubi smisao. Ona ima neke svoje direktive i neka svoja pravila. Tačno, kako da nema. Priča. Jer ako počneš pogrešno, ili ako ispričaš... Odi babama, kakvi, ne možeš priča se urušava, radi. Priča se urušava, no, ovo su tako precizne i koncizne priče, ti ne možeš da obaneš ni u zarez jedan jebeni. A ja sad ne mogu... bi rekao jedna oduka, stotinu preduka. Preduka. Znači, naviknete se na jedno i onda ne možete... Uvaliti drugo, tu se ti izgubiš. Jebe, ja tu umjetno osoba. Ali recimo, desili se u sred priče neki stari čovjek koji vam priča da se posere u gaće ili da umre? Desilo bi se da ga ima, nego ga nema. Ne nalazi tu je najstariji otac. I ja ću nešto garantovati. Čovjek koji zna ovu priču, u Lapčićima. On je lagana, ona je lagana. A koji je ne zna, baš je teško. Pa to sam ja već ispričao, budaletino. Jesi ti to tri puta rekao? Dva puta, a zašto je to tako? Zašto neko ko ne zna priču? Zato što je jednostavno. A može li neko... Sve što je jednostavno, to je lagano. A može li neko ko je ne zna da pretpostavi i slučajno da pogodi... Da je može baš... samo da mlati, nema što onda pretpostavlja ako je ne zna. Ja ne znam priču Crvenkapi, ali ti je nekako logično da će vuk da je napane. Ali svakaš, da ti niko ne znam je sad, ali da je ne znam... Ne možeš znati kada nisi znao jer si izgledao skoro od početka. Pa to te pita, da te rekao stvar. Nema u Crvenkapu. Ti možeš po Crvenkapi naslovu da znaš o čemu se radi, pa ćeš staviti kapu crvene boje. Ići ćeš ti neđe drugo, možda nećeš krošumu.
ali ćete Vuk svakako... Ovo je druga priča, ovo je ipak malo ozbiljnija priča. To je priča o Lapčićima. Eto sa njom i da završimo večerašnje druženje. Hvala. Učo, vama hvala puno. Hvala i vama Slepi. Hvala. I hvala i vašem ocu. Mečeti su prisutni bili na prostorima sjevera Crne Gore i bili su zaštićeni jedno vrijeme i kada je neki koji je bio mesojed, međed koji je bio opasan pod ljudski i životinski svijet, zakon je donio odluku da se taj međed ubije jer su bili zaštićeni, nijesu smjeli da se ubijaju, međutim kada je zakon donio odluku da se međed ubije, lovci su jedva čekali, pošli su da ubiju tog međeda, što im prvi put nije uspelo, da je prošao pored građanina koji je imao i lovačku pušku i sve i da ga nije mogao ubiti, pa su ponovo organizovali hajku i tog međeda su uništili, koji je veoma bio opasan i veoma krupan, najopasnija životinja bio za ljudski i ostali životinski svijet jer je bio mesoje. Međutim, međed zna da bude i koji je biljojed, on zna da bude i blizak i on građanima, da neće da napada ukoliko građanin, ali ipak je ostalo u narodu, nikad nije zaverovat da divljač neće napanuti čovjeka.